bazu. Na koga treba da usreći, recimo, to insistiranje Vulina na Šiptarima? Koga to treba da usreći? Ko treba da se obreduje? To treba da se obreduje neka ekipa u nekoj kafani u Galenici ili to usrećuje i donosi neko bolje sutra ljudima od kojih se traži da se integrišu? S kim? Sa Šiptarima? Što